Dušica Tričković iz Niša, 31 godina u timu Ane Bekute. Ovde su drugarice. Kuma? Kuma i drugarica. Iz takmičenja. Tako je. Prorok magazin, prva pesma. Ključ, pretraži sve. Ponudi se sam. Znaš gdje stoji sjećanje. Ti nisi gost i nisi čest. Bravo. Da mi ne bi sad došlo kao dobra vijest. I teška srca produži. Nemam smisla, nemam dar da izdam te i prekrižim. Ko da nije moja stvar. Bacio si kamen srcu u lice. Pogodio mene izdajice. I da znaš da on poru sol nije slana kao moja bol. Tko si da me navikneš na tugu i potjeraš ljubav vjernom slugu. Mjesto da mi dođeš lje kao prorok među pošten svijet. Bacio si kamen srcu u lice, pogodio mene izdajice. I da znaš da u poru sol nije slana kao moja bol. A tko si da me navikneš na tugu i potjeraš ljubav vjernog slugu. Mjesto da mi dođeš lje kao prorok među pošten svijet. Mjesto da mi dođeš lje kao prorok među pošten svijet. Hvala Dušice, čuli smo prvu pesmu Devojke iz Niša. A sada Nermina Mamanović iz Živinica, Bosne i Hercegovine, ima 36 godina, u timu je kod Milija. Peva pesmu Marije Šerifović, Deo prošlosti. Njena prva pesma, balada, s kojom otvara ovo. Da li je neko kao ja ostavljen tako bez razloga? I ko sad bol da zaustavi kad nemam sreće u ljubavi? Sreća dočeka, ta što te voli, neka te voli do veka. Idi, al znaj da deo sam tvoje prošlosti. Što nisi sa mnom, to neka Bog ti oprosti. A da li sebi možeš ti? Čuli smo je u baladi. Ali žurila, žurila, žurila. Ponovo Dušica Tričković iz Niša. Dobro večer, poštovani gledaoci. Kako naš reporter javlja, i ove subote smo najgledaniji show u regionu. Jer to može samo Grand Produkcija! Sve isto, samo njega nema. Tijena Dapčević, druga pesma koja nam izvodi mlada majka iz Niša, Dušica Tričković.
kuma i drugarice uživaju. Ej, sećam se kad smo svi bili Walter i miješali malter za Brčko Banović sprugu. A sad kad jaran muž nosi prusoter, vidim da nam ova demokratija baš i ne ide od ruku. A već smo ba ispa papci, svi odreda. Čujem u Beogradu se gleda Vila Marija. Jedino ne kužim zakaj si je zovu jastreb među ujkama. A našu lipu svaki dan za Evropu udaju. A na svakoj žurci kada smo Turci, ajme, narodnjaci furaju. To! Sve je isto, samo njega nema. Opet dugme okupio brega. Šest republika, a tako da Podgorica bude glavni grad i da svaki dan bude neradni, osim petka, kad bi radili na pripremi odmora za vikend. To! Sve je isto, samo njega nema. Opet dugme okupio brega. Hvala. Glasili, idemo dalje. Nermina Mamanović iz Živinica u timu kod Milija, Lijepe žene, Selma Bajrami, druga pesma. Naše druge takmičarke, kao što vidite, glasa još nema. Lijepe žene prolaze, svi redom opaze, pogledam ih čak i ja, ali ti baš nikada. Dobro su obučene, kakve li su svučene, to se pitam čak i ja, ali ti baš nikada. Jeran si mi dosadan, misliš da si normalan, kad god zovem kući si, svake noći sa mnom si. Jedina, hoću da se takmičim, svaku redom otkačim. Sa ljevšom me prevari i drugu se povjeri. Ako mi se vratiš tad, bolje ću tego nikad. Umorna sam, umorna, da ti budem jedina. Daj mi s nekom ženom rat, nisi mi ti brate brat. Dva glasa. Viki za obe dala glasove. Ja, umorna sam, umorna, da ti budem jedina. Hoću da se takmičim, svaku redom otkačim. Sa ljepšom me prevari i drugo se povjeri. Ako mi se vratiš tad, bolje ću te konicat. Umorna sam, umorna, da ti budem jedina. Daj mi s nekom ženom rat, nisi li ti brate brat. Umorna sam, umorna, da ti budem jedina. Daj mi s nekom ženom rat, nisi li ti brate brat. Da vidimo, 1-1, 1-1. I kraj, i poslednje numere, i pristižu glasovi. 2-2. 2-2. 2-2 nam govori u prilog tome da i Dušica Tričković i Nermina Mamanović ovog trenutka napuštaju takmičenje Zvezdu Granda za ovu sezonu. Tako stoje stvari. Dušicu znamo, ona iz Niša. U ovom slučaju predstavlja Anu i njen tim, dok Nermina Mamanović iz Milijevog tima. I kreće Šorka. Pa ja ne znam, meni je ovo... I kreće Šorka. Mislim, ne znam zašto je ovo 2-2. Ja bih voleo onaj prvi par da uporedimo svoje dve devojke, pa da vidimo ovo Zvezde Grande što piše.
Ali dobro, ajde. Jo. Dobro, ajde da vas čujem. Nema šta. Snežana, izvoli. Vrlo je bilo lepo gledati vas, ali nisam nešto, neko pevanje čula. To nije ništa nema zašto bi mogla da se uhvatim kad je pevanje u pitanju. To je moj sud. Prelepe ste, prezgodne ste. Drž se, dušice. Preslatke ste. Uživali smo gledajući vas i to je sve što mogu da kažem kad je večerašnje izvođenje u pitanjke. Kandidatkinja broj 2 se u onoj Marijinoj pesmi zaista trudila, ali to nije bilo to. Svakako će Marija to najbolje da kaže. Nije mi se dopalo. Dušica, zašto plačeš? Da li mogu da te pitam? Pa dobro. Pa dobro. Zašto sam se ove sezone stvarno, stvarno jako trudila. Došla sam ovde, bila u 8. mesecu. Došla sam sa bebom, dojela sam tu. Sve mi se stvarno skupilo i smatram da stvarno nisam zaslužila samo 2 glasa. Ne sudim to da vi niste u pravu, nego stvarno mi je jako žao. Ali kažete, šta nije valjalo? Ajde to da čujem. Pa stvarno, meni niste jasni. Nemajte šta nije valjalo. Evo, ja ću da nastavim. Ajde, nastavim. Šta nije valjalo? Ne može da se kaže da nešto nije valjalo. Nije bilo nekog pevanja. Sve je u prvoj pesmi Dušićinu. Kako, po prvoj pesmi? Jeste zaboravila Dušićinu prvu pesmu. A dobro, Saša, da te pitam, što ona sad zagovaraš? Jer mi možemo da pomognemo sad ili ne možemo? Šta me sad pitaš? Pa ne možeš, da. Pa ja samo pitam šta nije valjalo. Evo, kažete. Evo, kaži, Jelena, izvoli. Prvo, htjela sam da kažem jednu stvar, Dušice. Da ne zvučim surovo, jer stvarno si me ganula sad i time što si rekla. Istina je sve što je rekla. Pa dobro, ne sumnjam. Naravno da je istina. Ali opet moram da kažem jednu stvar. Ti moraš da bolje podnosiš pritisak. Mislim, takva su pravila igre i takav je posao. Ovde smo već imali moment kad je devojka plakala i tako dalje i posle to nazvala maltretiranje zbog komentara i tako dalje. Tamo je posle, izvinite što sam vas prekinula. Ne, nismo ni pomislili. A ti si bre lutka, bre, sve u redu. Ali ne želim da ispadne da je ovo... Stvarno da ja ne cijenim ovu produkciju. Ne, niko nije rekao, razumemo, ali generalno plakanje, znaš, moraš da stegneš sada petlju. Dobro, to je emocija, izašla je iz nje emocija. Prsla je sada. Kažem, ja sam se stvarno i prošli put sam se pravdala. Dušo, draga, ništa nije lično. Ovo su iskrene suze, znači ništa što... Ona na probu dođe s bebom u naručiju i doji je na probu. To nema veze, nemojte sada da mešate babi i žabi. Devojčice, draga, ništa nije lično. Da su obe kandidatkinje sigurno bile za 3 glasa. Dobro, hoćeš da damo bema pa ti odlučuj koja treba. Ne može, ne. Ne imaju 3-3 pa ti odluči. Ne, Jelena, ne može sada. Nemojte, moramo da ostanemo dosled i to je to. Stalim kandidatima. To ste trebali odmah da napravi. Sve si divno odradila, samo da je bilo malo pevanje. Videli ste da je 2-2, ja sam čekao, rekao, da li će neko još da stisne 3. glas ili stvarno mislite da one trebaju odmah ovog trenutka da ispadne? Pa ne, ja nisam znala da će imati 2-2. Da sam mislila... Bukvalno niko nije ni sa kim progovorio reč. Ne, videli ste, bilo je dovoljno vremena. Ja sam baš gledao... Ne, hoću reći da se konsult... Ništa, samo ne... Pa evo, Marija neka kaže, evo, ti si dala kandidatkinji broj, čekaj, mili, ti si dala, tvoju pesmu je pevala. Jeste. I? Znate kako, ovde se, moje iskreno, Dušice, polako, take it easy. Pa nema polako, šta će, kako, šta? Pa, Ana, neko mora da ispadne. Nažalost, je u ovom trenutku su to dve prelepe. To nije nikako obrazloženje. To što si još dovoljila. Ne, nisam završila. Samo pustite da završi, Marija, prosto sam i neka kaže što je neka kaže. Ja sam htjela da kažem samo da imamo ispred nas dve prelepe devojke sa odličnom energijom. Večeras jeste pevanje zakazalo. Reći će, evo, Bosanac, kandidatkinja broj 1, ova druga pesma, jesi se ti spremala, ali ja, na primjer, bez obzira što je to bio moj kandidat, nikada ne bih dala mom kandidatu da peva neku pesmu koju je obeležio neki prethodni kandidat u nekoj prethodnoj emisiji. Da li me razumeš? Izvinite, mi smo se spremali... Pre dva meseca. Ok, ja sam onda. Stvarno, kad sam videla da je Krstinja pevala... Sve cool. Apropo toga, takmičenja postoje. Takmičenja postoje. Uvek postoji neko ko je bolji, postoji neko ko je gori, postoji neko ko je napredniji. Uvek ne možeš da odustaneš, ne može ni tebi čak da bude izgovor. Ali ja sam se trudila, ja sam želela. Došao neko bolji, neko se bolji dogodio. To se dešava zaista u takmičenjima, ljudi, to je normalno. I ti možeš za sebe da misliš da si najveći radnik na ovom svetu, kapa dole i ti ćeš da imaš miran san zbog toga i bit ćeš na sebe ponosna, ali uvek ima nešto bolje.
Razumeš me? I nemoj da se demorališ. U tom smislu, to je potpuno normalna stvar u takmičenjima, za ime Boga. U ovom trenutku vas dve to niste odradile dobro. Nermini sam dala glas jer je pokazala svoje znanje koje ima u pesmi Deo prošlosti, iako si kasnila onu strofu, druga pesma ponela te malo igra, bilo je i falša. Pa... Ja samo moram da kažem, kad neko počne da plače, ja se userem od straha. Jer znam da sam ja najebala. Ma ne zbog toga. A nije, da se nema s ovim, nema veze. Da, dobro, Ana, izvoli, evo sad da čujemo mentore. Čekaj samo, Ana, kaži. Ja nemam komentar. Dobro, Mili, imaš nešto kažeš? Ušlo je sve u neku sredinu. Jednostavno nije dobacilo ni do mene, ni do žirija. A sve dobro bilo. Mili, nije ni do čega, veruj mi. Znaš, ne znam kako, prvi put su srećen s ovim. Pa dobro, eto, tako stvari stoje. Nažalost, i ovakvih momenta će biti u ovom krugu. Počeli smo od vas nekako, devojke, samo hrabro. Imate mnogo razloga da budete, mislim, ipak pozitivne bez obzira na ovu celu situaciju. Vidjet ćete to čim odete sa našeg stage-a. Sve najbolje. I jedno i drugo. Hvala što ste učestvovali. Bilo je lepo dok je trajalo i bit će prilike ponovo, verujem.